pojavio se na skupu koji je, gde je ogroman broj ljudi opet u publici, gde je opet potrebno ogromno obezbeđenje, gde je opet potrebna, ajde možda sam trebao staviti na prvo mesto, ogromna hrabrost posle onog događaja da se pojavi na ovako velikom skupu. Gledajte, ja stvarno, moje zapažanje kada se desio ovaj, taj pogodak uho i kada on leže na pod i kada ustaje, delovao je stvarno izbezumljen u jednom momentu, dok nije shvatio tačno o čemu se radi. I takva jedna energija, takva jedna jačina, jačina i pokreta i glasa i apsolutno svega, adrenalin valjda u toj meri da je toliki bio, takvu snažnu poruku je dao ne tom skupu, ne Sjedinjenim Američkim Državama, nego generalno, mogu slobodno reći, čitavom svetu. Retko danas možemo reći za određene državnike da su suverenisti. Retko možemo reći za određene državnike da prosto žele da učine svoje zemlje onake kakve bi trebale da budu. Da se ne mešaju u tuđe zemlje. I fotografija, kada on pesnicu onako drži, misle da će to biti definitivno fotografija godine ili decenije. I to je znak mnogim i manjim zemljama da faktički ta borba za slobodu prosto može da bude i obistinjena. Trump kao Trump, vidite da koliko on se i tom obezbeđenju pokušavao izmaći i dalje nastaviti to svoje i dalje prikazivati, nastavljamo dalje u tu neku borbu. E sada, pitanje je šta je tačno borba. To je mnogo kompleksan termin. Borba te duboke države, borba za tu slobodu, borba da Amerika stvarno bude Amerikancima, borba protiv nekih drugih sila, da ne zalazimo sad neke teorije zavere, ali prosto jednom, ajde kažem, trendu kojim se Sjedinjene Američke Države duži niz godina vode, a neminovno da postatak sveta nije toliko dobra politika. Ono što možemo konstatovati jeste da stvarno dok je bio, evo, slušam neke prozapadne analitičare i tako se iznerviram, ne znam da je to Trump sam sebi uradio, da je on legalizovao te AR-15 poluautomate, ne znam, 6 različitih boja u prošloj kampanji. Mislim, to su takve neke nebuloze i gluposti, ali tu se vidi zapravo bojazan tih ljudi koji posežu za sadašnjom vlašću u Sjedinjenim Američkim Državama i bojazan njihova šta će biti, a neminovno da nakon ovoga razlika je i tekako dvocifrena.